Da, interesantna je ideja da se i propalim preduzećima podignu spomenici. Naravno, to ne treba da bude deo ovog zakona. Ovaj zakon, ponavljam i upozoravam kolege, se bavi ozbiljnim stvarima i nečim što se zove ozbiljan deo ove srpske istorije. A tačno je da je srpska privreda uništena. Ali i po logici, i po ekonomiji, i po zdravom razumu, jasno je da je to uništeno u 90. godinama. I da ne postoji ni jedno preduzeće koje je bilo uspešno do 2000. godine, a da je posle toga postalo neuspešno. Već sam vam rekao, za one privatizacije koje su izvršene u vreme dok sam ja bio deo vlasti, a to znači od novembra 2000. godine do marta 2004. godine, sam ponosan. Sva ta preduzeća rade, nije osporena zakonitost njihovih privatizacija, a za to možete da proverite kod Siniše Malo, koji je u to vreme bio šef sektora za tenderske privatizacije u Agenciji za privatizaciju vlade Srbije. Tako da, ako hoćete detalje, ja to znam načelno, ali sve detalje o privatizacijama za period koji sam vam rekao, možete da vidite kod gospodine Siniše Malo. Potpuno je besmisleno. I to bi svako ko ne ulazi u one dve kategorije koje sam rekao malo pre, mogao da shvati da niko neće, makar najprljavijim parama, da je kupio nešto, da uništi to što je kupio, ako je to dobro. Znači, ako neki kriminalac iz Svrljiga, recimo, neki NN, lično... Zahvaljujem, kolega Živković. Nemate više. Ma nemate. Pričali ste dva ili tri puta, koristili ste vreme.